Tako je, zašto? Odezivanje u bolnici piše. Sad naravno je samo travu jesti. Šamaranje, ajmo! Ajde. A nemoj jako, srednje. Ajde, ajde, jako. Aj sjedi. Ja ne mogu se puno šamaranje, me boli. Nećemo jako. Koliko mogu, ne možem. Malo pomalo, da. Ajde, prvi. Nemoj prvi. Ajde, maksimalna zadrdi se. Idi nazad malo. Uborit ćemo on to, vrati, tamo ga. Dobro je to, ba. Stop. Neću bojenak. Nemoj vrdat. Nemoj skrijat lice. Malo jače, slobodno. Ne možeš dobro, neboj. Stoji bravo. Neću, ne, voli iba. O, jedan. Stavim. Neću ako, neću. Nema tvoj, kako ja stoji bravo, ajde. Ne znam, ajde. O, nisam da se vidi. Neću bogam, koliko si ti mene, bogam. Ne, što ti je?